Trenutno se izvode hidrograđevinski radovi ovde na česmi jedinstva. To je nastavak aktivnosti, znači vezano za rekonstrukciju tri arterske česme ovde u Zaječaru. Što se tiče konkretnih radova, česme će biti pomerene na metar, metar i pol unazad prema ovom ovde krugu jedinstva i bit će uređeno neposredno, znači, ukruženje oko same česme, a i bit će postavljena, reparirana nova česma sa QR kodom, gde će korisnici, odnosno posetioci te stranice preko QR koda moći da dobiju sve relevantne informacije vezano za dubinu bunara, eventualno za filtere, za kvalitet vode koji je promo film i njeno celo okruženje. Podsjetit ću da smo završili sa česmom Dva brata, ovo je druga česma i nakon toga sledi česma Triton. Očekujemo da ove aktivnosti završimo u toku sledeće nedelje, kada IKP Vodovod završi ovaj deo njihovog posla, ona će doći druga ekipa koja će postaviti popločanje oko same česme i instalirati česmu. Nakon toga će se ići na česmu Triton, tako da je plan da se do kraja februara, znači, to bude sve gotovo. Sve ove aktivnosti vezano za rekonstrukciju i revitalizaciju česama su inače sastavni deo jednog mnogo šireg projekta koji se zove Rezervoar i koji sprovode kompanija Heineken i Nacionalna alijansa za lokalni i ekonomski razvoj, odnosno NALED. I osim rekonstrukcije česama, taj projekat podrazumeva i mnogo šire još aktivnosti u smislu edukativnih aktivnosti, posetama pivari, volonterskih akcija njihovih zaposlenih i tako dalje. Inače, osnovni cilj projekta Rezervoar je podizanje svesti o važnosti očuvanja prirodnih vodnih resursa i pristupa uopšte vodnim resursima. Tako da se praktično ove aktivnosti koje sprovode Udruženje za česme, grad Zaječar i Heineken, kompanija Heineken na rekonstrukciji konkretnih česama su praktično sastavni deo jednog mnogo šireg i većeg projekta.